Gde mrsi, muda? Pored aut linije. Dečko sam sebe sapliče. Kupili smo čoveka sa dve leve noge. Dve leve noge? Pa zašto onda igra na desnom krilu? Pa zato što imamo ludog trenera. On se razume u fudbal ko Marica u... A smo njega doveli u majčinu. O, dobar dan, drugovi. Dobar dan. Hajde, razgibaj se malo. Tamo je? Ali zamor mešića. Trener... I donji deo. Pa, kako je, mladiću? Nije loš, odruže savjetniče, nije loš. Patike. Evo i patike, plati mi. Pa kako se snalaziš u novom društvu? Prilagođavam se. Prilagođavaš. A nije ti loše kod nas? Ne mogu da se požalim. A stan dobar? Pa, jedino se lijet kvari. Molim? Lijet mu se kvari. A mi ti nismo dali lift, već stan. I to četvorosoba, konforni. A, stan? Stan je super. A lova dobra? Primio sam lovu. I platu? I platu. A ja i moji radnici još nismo primili platu. Koji radnici? Pa ja, mladiću, nisam samo predsjednik fudbalskog kluba. Nažalost, ja sam rukovodilac velikog radnog kolektiva. Taj novac mora da se vrati. Kome? Pa ako misliš da je platio tvoj stan, a? Nemam pojma. Radnici ga plaćaju. Oni nemaju pojma, ali ga plaćaju. Ej, to kako plaćaju? Pa šta li stvari hoćete? Da daš gol! Kad ćeš pre gol da zabučeš, aman saman, zašto si plaćan? Mi te nismo angažovali da mrsiš muda pored aut linije, nego da daš golove. A kad levo mogo? I da puniš ovaj stadion! Kad smo mi pojeli govno i sagradili mnogo veći nego što nam treba, šta si bre do sad uradio? Pa tri puta sam pogodio stativu. Ja, pa ko tebe pretraži da pogodio stative, kad ćeš gol da daš? Kad ćeš, pa sad je to toliko teško, Majkoviću? Pomeraj ovaj sto. 7 metara, bre. Majković, dođi na gol. Ovde lopta. Ovde lopta. Ovde ti dupetom, bre, da gutareš. Pa ja, bre, mogu taj pišljivi gol da zavučem. I ja bih da sam na tribinama. Pa sa tribina je to mnogo lakše. Pa ti ga daj sa tribine. Popni se gore, bre, pa ga od ozgo daj. Serem ti se u te dve leve noge, plati mi.